Gledate Telepres 1 Niške televizije. Gost današnjeg Telepresa je direktor Niš stana, magistar Nenad Hafner. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan i vama. Građevinska sezona je u velikom jeku, napokon je konačno i vreme pogodno za građevinske radove. Šta ima novo, kako je u Niš stanu kada je u pitanju ova tema? Pa jeste, u Niš stanu smo mi čekali da se vremenski uslovi koliko toliko normalizuju da bismo mogli da uđemo u ovaj, da kažem, najaktivniji deo građevinske sezone, znači do oktobra meseca i novembra kada počnu opet ove jesenje kiše. Mi radimo, znači, sprovodimo aktivnosti na realizaciji programa poslovanja koji je usvojen od strane Skupštine grada. Mi tu radimo po tom programu, dakle, imamo ove hitne intervencije i tekuće održavanje, imamo investiciono održavanje, imamo investiciono održavanje za treća lica, investiciono održavanje za skupštine stanara, tako da, kažem, sprovodimo program koji nam je usvojila Skupština grada, gledamo da ga realizujemo u što većem procentu, da bismo na kraju godine, kao i u prethodnoj godini, uspeli da kažem, po prvi put u poslednjih 10 godina ostvarimo pozitivan finansijski rezultat i da nastavimo taj pozitivni trend u poslovanju Niš stana. A i sa druge strane, sprovodimo taj novi koncept upravljanja gde gledamo da se približimo korisnicima naših usluga što je moguće više, da odgovorimo na njihove zahteve u što kraćem vremenskom periodu, a na, da kažem, obostrano zadovoljstvo, znači da i oni budu zadovoljni našom uslugom, da im otklonimo sve kvarove i nedostatke na instalacijama u njihovim stanovima i zgradama, a sa druge strane da imamo i mi od toga nešto, dakle, od naplate usluga, jer pokazalo se u praksi da što je naša usluga tačnija i, da kažem, adekvatnija, u tom smislu je i naplata naših usluga poboljšana, odnosno ljudi koji koriste naše usluge vide da se nešto promenilo na bolje u tom smislu organizacionom. Početak građevinske sezone, kao što ste rekli, nije bilo, što se vremena tiče, najbolje. Da li će to uticati na dinamiku sprovođenja plana o kome govorite? Da li će stići sve da se uradi? Pa dobro, neće u tom smislu, pošto ovi kvarovi koji se događaju na instalacijama u zgradama i stanovima, oni se događaju nezavisno od toga da li je građevinska sezona kasnila ili je na vreme započela. Jedino ovi radovi koji se izvode, znači, na otvorenom napolju, oni su, da kažem, čekali, ali to nije toliki obim kod nas u našem programu poslovanja zastupljen da bi nešto to drastičnije uticalo na procenat realizacije našeg programa poslovanja. Gde je najveća, da kažem, gužva? Gde je najveći poziv građana? Šta je to na šta se najviše interesuje? Pa to je ono kao i svake godine se ponavlja. Znači, najveći problemi su na liftovima, odnosno najveći broj poziva je na liftovima i za vodovodne i kanalizacione instalacije. Naime, naši liftovi su, da kažem, tehnički zastareli, veoma su stari, to su procenat, odnosno prosek starosti liftova u našem gradu je preko 30 godina i to jednostavno, nisu rađeni oni investiciono održavanje, ono koje je predviđeno tehnološki, znači, na vreme, tako da je to sve zastarelo, u velikom su problemu ti liftovi i zato se dešavaju često kvarovi na liftovima, a je takođe i vodovodna i kanalizaciona mreža je u istoj toj situaciji, tako da tu imamo najveći broj poziva. U pitanju je i uvek aktualna tema naplata. Znamo da je uopšte standard kakav je. Kako uspevate da sada sa finansijske strane izvršite naplatu potraživanja od građana, korisnika usluga? Pa tako, mi naše usluge naplaćujemo preko javnog preduzeća Objedinjena naplata, znači oni vrše naplatu komunalnih usluga za mnoga preduzeća, pa i za naše. I mi tu imamo, da kažem, delimo sudbinu ljudi koji žive u ovom gradu. Znači, očigledna je velika besparica, veliki problem finansijski kod svih građana, velika je nezaposlenost
tako da se i to delom reflektuje i na naplatu naših usluga. Dakle, mi imamo taj neki određeni procenat naplate, ali mi imamo i ogromna dugovanja od tih građana. Dakle, mi zarađujemo samo, mi nemamo subvencije iz budžeta grada, mi zarađujemo od obavljanja svoje delatnosti, dakle od naplate od strane pojedinaca koji žive u tim zgradama. I to je naš najveći izvor prihoda, preko 90% je upravo to. I to je kod nas, da kažem, delimo sudbinu finansijsku ovog naroda i imamo velika potraživanja od strane građana iz prethodnih perioda. Znači, kod nas se to meri na iznos preko 100 miliona dinara. Tako da, ali nekako, da kažem, uspevamo. Likvidni smo, isplaćujemo zarade na vreme, isplaćujemo sve naše obaveze na vreme, tako da, što se toga tiče. S obzirom da je situacija takva, da li ipak uspevate na neki način da se modernizujete, da poboljšate kvalitet rada, broj radnika da povećate kako bi sama usluga, kvalitet bio podignut na još viši nivo? Znate šta, što se broja radnika tiče, to je isto predviđeno programom poslovanja i mi tu smo ograničeni, a i moja je poslovna vizija takva da u Ništanu ne bi trebalo povećavati broj radnika. Sa druge strane, oni koji već rade, oni obavljaju svoju delatnost na vreme, tako da što se toga tiče. Jedna tema je isto aktuelna vezano za nepogode koje su bile i koje su kraj maja, početkom juna zadesile grad. Kako se to odrazilo na sistem održavanja Niš stana? Gde ste najviše imali problema? Pa mi smo u tom periodu shodno uvođenju vanredne situacije u zemlji morali da reagujemo na taj način što smo povećali broj radnika koji dežuraju, znači u drugoj i trećoj smeni, da bi bili dostupni eventualno štabu za vanredne situacije koji je zasedao u to vreme po tom zakonu o vanrednim situacijama. I mi smo tu imali u to vreme, znači videli ste kolike su kiše bile, prokišnjavanje, čak i krovovi koji su u apsolutnom redu su prokišnjavali. Tako da smo mi imali u to vreme preko 200 poziva dnevno. Mi naravno nismo mogli da izađemo na svaki poziv u tom danu, ali smo uglavnom sve pozive kasnije odgovorili na njih, izašli na teren, videli kakva je situacija. Negde je, da kažem, u toku tog jednog konkretnog pljuska napravljena neka šteta, ali nakon toga se više nije ponavljalo to, tako da štete nisu bile velike, ali naše angažovanje je u tim danima stvarno bilo izuzetno veliko i ja bih se zahvalio mojim radnicima koji rade tu građevinsku operativu, koji su stvarno shvatili to na najodgovorniji mogući način, koliko se to u ovom trenutku moglo, znači nije moglo sve naravno u istom trenutku, ali koliko se moglo, toliko je i realizovano. Da ponovimo broj telefona za hitni TVC Niš stana? 4235-177 je broj telefona hitnih intervencija i taj broj je aktivan 24 sata dnevno. Postoji, znači, prva smena koja radi redovno, druga smena i treća smena je pasivno dežurna, tako da, znači, u tom vremenskom intervalu se pokriva. U okviru 24 sata mi pokrivamo sve što može eventualno da zadesi naše korisnike usluge. Gospodine Hafner, hvala na gostovanju u Telepresu. Molim, hvala i vama. Gost današnjeg Telepresa bio je direktor Niš stana, magistar Nenad Hafner.